Ja sam Ljiljana Maletin Vojvodić, književnica iz Novog Sada. Pišem romane, kulturološke studije, eseje, stvaram knjige umetnika. Interesuje me imagologija, druge kulture, problematika roda i savremena vizualna umetnost. Ko me inspiriše, šta me inspiriše? Inspiriše me Isidora Sekulić, Miloš Crnjanski, njihova nostalgija za severom, Hiperboreja. Inspiriše me minimalizam, kultura u ponašanju, svedenost. Inspiriše me drugi, drugačiji, neobičan. Na koji način stvaram? Stvaram kada osetim unutrašnju potrebu. Često imam sve moguće uslove, imam studio, imam vremena, ali ne mogu da pišem. A onda se desi da na autobuskoj stanici, na aerodromu, u kafiću prepunom ljudi napišem neke najbolje rečenice. Uglavnom, nemam neku racionalnu zamisao, neki cilj, nego beležim ono što osjećam i posle pokušavam da na neki način uobličim priču. Mogućnost da se kreativno izražavam je za mene suština života. Bez toga mislim da ne bih mogla da funkcionišem. Jednostavno to mi je i zadovoljstvo i psihoterapija i beg iz života i suočavanje sa životom i potraga za samim sobom i razumevanje sebe i razumevanje drugih ljudi. Zanimljivo je to kako sam počela da pišem. Svi bi očekivali da sam počela da pišem na fakultetu jer završila sam studije književnosti i možda se to očekuje od ljudi koji studiraju književnost da se bave pisanjem, ali se to nije desilo tamo na fakultetu i trebalo mi je čak dugo vremena da se oslobodim nečeg edukativnog, institucionalnog, da bi se počela kreativno suočavati sa sobom i da bih počela pisati. To se desilo daleko od kuće, desilo se na Islandu, u jednoj umetničkoj rezidenciji u kojoj sam se sticajem okolnosti zatekla. Toliko sam toga neobičnog i drugačijeg doživela da sam osetila potrebu da to svoje iskustvo podelim sa drugima i tako je nastala moja prva knjiga koja se dešava na Islandu. Moje pisanje je u velikoj meri, najznačajnijoj meri, vezano za boravak u umetničkim rezidencijama. Boravila sam u Norveškoj, Švedskoj, Finskoj, na Islandu, Portugaliji, Španiji, Rusiji, Francuskoj, u Japanu, na Grenlandu. Jednostavno, kada boravim daleko od svoje kuće, koliko to na prvi pogled paradoksalno zvučalo, ja se tada zaista suočim sa sobom. Tumačeći druge ljude, posmatrajući njihov način života, njihovu kulturu, mogu da se približim sebi i da razmišljam o sebi na jedan kreativniji način. Mislim da je najneobičnije mesto do kog sam stigla Grenland, najseverniji muzej na svetu, na jednom ostrvu, koja se zove Upernavik, u kojem sam provela mesec dana, gotovo izolovana od drugih ljudi, u jednoj preslatkoj kućici u kojoj sam pisala roman, koji sam posle i objavila, koji se zove Oni koji jedu sirovo meso. No, mesto u kojem se ja osjećam, kako bih se izrazila, kao kod kuće, je norveški Bergen, u kojem sam boravila u umetničkoj rezidenciji nekoliko puta i u kojem nekako najlakše pišem, najlakše dolazim do inspiracije i najbolje se osjećam. Osnovni razlog, ili bih rekla jedini razlog zbog kojeg pišem,
je moja unutrašnja potreba da se iskažem, da izrazim ono što nosim u sebi, da možda napišem ono što nisam u stanju da izgovorim. Pročitat ću sad odlomak iz svoje poslednje knjige koja se zove Skrik i koja naizgled govori o Norveškoj, o Munkovoj najpoznatijoj slici, započinje citatom Tracy Emin, ali zapravo ona govori o svima nama kada se suočimo sa samim sobom. Književnica na privremenom radu u inostranstvu. Sasvim je sigurno da neću postati majka i da ću umreti sama i nesrećna, shvatila jedne besane noći u kojoj je ponovo mučila glavobolja. Mada je tu umesto nje izgovorila Tracy Emin, jedna od onih o koje je toga leta na severu pisala. Šta se to dešava sa mnom, po ko zna koji put se zapitala. Budim se, umivam se, perem zube, pijem kafu, doručkujem, oblačim se, stavljam ruž, obuvam se, izlazim iz kuće, klimam glavom, pamtim, ponavljam, zaboravljam, brinem se, izmišljam, ručam, večeram, mršavim, gojim se, perem veš, perem kosu, tuširam se, tugujem za prošlim, plašim se budućeg, pretražujem internet, čitam mailove, čekam da mi se nešto dogodi. Zato se danima skrivala u kući ili se u nju ne bi vraćala mesecima. Imala je sreću da pronađe ono koji će je zavoleti više no što je mogla pretpostaviti da je u stanju da je voli. No uplašila se da bi je mogao okrenuti leđa, napustila ga iz straha da bi to mogao učiniti. Posle je samoj sebi pisala ljubavna pisma i izmislila lažni brak. Menjala je zemlje i gradove, kuće i postelje, pretvarajući se da je neko drugi. Tako je čitavo jedno leto ponašala Sophie Calle, koju je imitirala Maria Turner, junakinja Paula Austera iz Leviatana. Ili je zapravo bilo obrnuto. U čitavoj toj zbrci izmaštanog i pročitanog koja nikuda nije vodila, kao što je nikuda nije vodio ni njen racio, Juli je odlučila da pronađe svrhu. Ponedeljak je bojila narandžastom. Gomboce sa šljivama posipala je uprženom prezlom, a dinju cimetom. Utorkom je pila sok od crvenog nara i crvene ribizle. Sredom je jela beli krompir, pirinađe je kuvala u mleku i dodavala šećer u prahu. Četvrtak je bio rezervisan za zeleno. Doručkovala je kivi, ručala kiseli krastavac i rukolu, a za večeru bi pojela testo od koprive s peršunom i mentom. Petak je bio dan za omlet, sladoled od vanile i jednu bananu, subotom je ukus domaće šunke mešala sa rozeom ili šejkom od jagode. Jedino nedeljom ne bi obraćala pažnju na boje. Ona je bila u znaku slova P. Jela bi pice, pastu, pastranku, pomoranđe, povrće, puding, plesnive sireve, parmezan i pila pšenično pivo. Izdržala je tako jedno leto i s olakšanjem prestala to da čini. Onda je odlučila da će živeti za umetnost kao što su drugi verovali u Boga. Počela je da piše, iako to niko od nje nije očekivao, mada to nikom nije bilo potrebno. Niko nije tražio njene reči, niti je želeo njenu iskrenost. Pisala je da bi se sačuvala, da se ne bi osjećala krivom. Prisiljavajući sebe da danima podari svrhu, eksperimentisala je sa zemljama i žanrovima, tragala za udaljenim umetničkim rezidencijama, kao za spasom. I zato na kraju mogu da kažem da je književnost i potraga za sobom i bežanje od sebe. I upoznavanje drugih ljudi i drugih kultura i druženje i putovanje i zadovoljstvo u stvaranju, ali i muka da nastane umetničko delo i usamljenost i izolacija i nepripadanje, uostalom kao i sam život.